Evo dolaze igrači, Pjanić, Žeko, plaću svi, pa plaću svi. Ja sam plakao kada je pao gol, ali sam se malo popravio. Pjanke. Pjane, sine. Dođe vam, sine. Plačeš? A ko je to? Plaćemo. Plaćemo svi. Pa da. Dijamante. Znao sam da će ti nas dati gol. Znao. Oko moje! Ne si redu, u programu smo uživo. Šta može da kaže se? Pa ne znam šta da kažem, eto iskreno, osim da se zahvalim svim ovim navijačima što su došli danas, što su nas pratili kroz čitave kvalifikacije, svima onima koji sada slave širom Bosne i Hercegovine i širom svijeta, ima nas ovdje i ovom prilikom bi želio sve njih da pozovem u Brazil, da im pokažemo koliko je Bosna i Hercegovina moćna. Ponos države, vi ste ponos države.